Startos, ne sad ćemo. Ja sam Startos. Live je startan. Dobrodošli ljudi u live, u večerašnjem live, to jest noćnom live-u, zaznamo se na Hypixel. Stefane, molim ti, invajte me. Invajte me. Ne, live. Šta ima vezu? Nemam internet. Kužom radim TikTok. Ajde, ajde, ajde. Hypixel, kako pen. Library. Ajde, pa biblioteka. Lepo ručno. Biblioteku, treba nam bookshelfovi. Bookshelfovi, ovi vidiš, ovaj moss stone, ovo se zeleno. Prijavite se kod giveaway kod ovog metuineta. Prosto. Daje 5 nagrade, i 5 bolnika. Naprimjer, jedan account za Herbal Quantum Actions, jedan Universal Big Expresso, jedan Active Big Expresso, i jedan MC Premium Full of Stress, i jedan Optifine Key. Možete. Ako mene mrzi. Maybe tomorrow. Pa spoji Stefane ovo jebot. Možda bi ovako. Da napravim još jedan red ovako odavde. Šta igrate? Build Battle. A stvarno ovaj baš? Sad ne bi trebalo da se izjebem kao sinoć. Biblioteku. Sad. Znaš kako će lepo raditi? Verujem da lepo raditi. Šta ti je? Ajde upali neku kameru. A neću gledam bre. Podavit ću se. Jebote, ne mogu sve živo da mi držim upaljeno. Šta ti teško kameru, jebote, kad sam to sam... Pa puni mi se telefon. Pa na mest, ide nekako. Pa ne mogu, kabel mi je dole, kod... kod kompjutera će... Ovo ti posao. Ovo ti posao. Šest. Aj, stavim je dok se mi sprazi na pripa, dobro, sve si puno. Jebote, ona.
Pa nemam gdje da ga stavim. Zeleni kamer. Aaaa. Na kameru izgleda ko obsidijan ili oni kol kako. To što ugašim sve. Pali. Čekaj, sad ću uzim kod tim kod. Mislim da ti to neće stane. Možda bi mogo sve ovo... Ne znam liste. Možda bi mogo sve... Ne znam liste, pa da gradi. Svuda okolo. Koliko imaš vreme? Minut. Hvala. Pa možda sam banovan malo. Zašto si banovan? Dođi Stefane, pomogne brate, još 5 sekundi. Dođi. Aha, u zadnji sekundi. Yeah. It's super poop. Wow. Stefane, što si ovako nešto nisi sjetio jebat? Ne ovo, ono prošlo. Marko, mi nemamo ni... A Marko nam, jesi da vidim cijel ekran. O jeste, šta sam ti ja, Bugarska skupština? E, ovo si Stefane trebao napraviš, ovo ti je biblioteka. Ovo, biblioteka. Viš kako kreativno. Zašto ovaj lik pravi ovo? Gdje ulaz jebot? Ovaj kao knjige pravi. Zašto likovi prave ovako ovo jebote, nije mi jasno. Pa šta je to?
Nazi Germany znak. Ovo ti je, Stefane, it's super pop. Ovo je super hero. Iii, jah. Znam da je ovo dosta. Skoro, nije loše baš. Nije loše, pa kad sam ja inženjer, normalno će bude dobro. Možemo. 13. Kako mu pobedilo, vrati, da sam legendarno. Ali bo tebi pobedilo. Pocinju vas znak. Ja. A igrajte našu drugu. Ajde još jedan ovo, pa igramo ono Bad Wars od ovo. Campfire, vampir, campfire, prvo, money. Jebem te, Stefan. Nemoj isto ko prašta put. Isto ko prašta put. Što, brat? A? Što? Napravite dolar, mogu sveti. A to napravi mi prašta puta, znaš? Mnogo veći, mnogo veći, mnogo veći. Napravimo i krila, bat. A da? Završim game. Radim. Normalno će radit. Pixel art, pravi stavljeno. Ne, bruko. Koje je dolar izgleda? Dolar ti je crna boja, bat. Na novčanicu. Pa tako ko što si pravio prošli put. Hajde Marko, našteluj mi dok on gradi. Našteluj mi da... Mogu drugače, ovako se vidi skoro. Vidite se najbitnije, vidite se najbitnije. Šta da pravim, Stefan? Isto si ovako napravio. E, sad će biti. I negde napiši 100, brat. Ne, ne možeš. Krila. I one, two, three. To ti kao da ti iskopiram tu. Wow. Stani, šta si pogrešio? Pogrešio si živo. Spatam šta je bio problem. Da, si izbio problem. I sad jes, to je bio problem. I sad stavim na lagi, ide su da... Ah,
Anki će šta li su pogriješi. Bio problem sad. Nešto mi ne ide, brate, nešto mi ne štima. Sad. Stefan je popravio ono život. Šta sam urodio, Stef? E, sad ti ja mislim dobro. A, sad i dva reda odavati se. Ne, sad. Ovako. Ovo Marko mora još jedan svoj. Odiš. Napravio sam ga čutim. Moj preko to crno, preko taj crni dolar. Dobro bre. Stefane, valjda kroz dolar ide i kroz centar ovako, vidi. Ovako pa, dođi da vidiš. Ovako ide kroz dolar. Nešto smo se izjebali, Stefan. Pa se ovo poneđi još jedan sloj zeleno. Dodam još jednu veoma bitnu stvar. Ako je nešto bilo, ti si kriv za sve, šta je ovo? Šta je bilo? Money, aaa, kao plaća. Wow. It's a poop. Oh shit. Na kraj će ovo da pobiti. Shit. Shit. Da. Ne mogu pročitam šta je ovdje. Ja sam pročitao, a ti nisi malo. Ovo ti je svinja, bet. Šta je bro ovo? E, ovako ti se pravi dolar. Ja nisi ti... Bože moj, vidi kako brutalno. Po meni, vaše za sad najbolje. Stefane, što nisi popunio ovaj jedan vlak? Ajde, bi si ga Marko na kraj slumio. Ne znam. Ovaj je kreativno bio. Pogledaj live će više. Nikoliko kasni kamera. Polo sekund. Šta je bro? Pila neko? Wow. Ovo ti je vraća spar. Ne bi završio. Šta pravi ovaj? Najmori super pop. Evo ga automat. Šta je ovo? Kad sad pogledam, vi niste, brate, nije po meni onaj automat, jo dobro. Vi će budete treći. Ovo banka kao. Evo ti to ove banka. Ove kure. Daj, ono je super pup. Okej. Šta bro, kibri? Slučajno, makla. Wow.
Onaj ako pobedi, ja... A šta man piše? A pred... Aj Stefan, sad nešto drugo, nemoj još ovo. What we are playing now? Mini Wolves, šta je bro? Ma ne, ljubičasti. Mini Wolves. Ovo prvi put igra. Aaaa, zatvorimo ovog bre, dobro. Stani bre. Stefane bre, ti bre i... Fajta ti se mama. Nemojte više to da igrate, no on koči. Koči? On ne može da koči. A zeleni nemaju? Nemaju zeleni. A ko ima? Žuti. Ko sam uvojit? Spušteno. Jo, vidno žuti pa što ja ti... Ja ću umre, brate. Camping. Šta je ovo? Party games. What the fuck is this? Party games. Šta se treba da radimo? Moro udaraš blokovi. Ajde, ovo je rako dasno. Mada ja sam ovdje prvi nazvan za tebe. Aj jebik. Nema ves. Šta je ovo? Hide and seek. Evo, ovo nije ovo. Čekaj, pička ti materina, ja kad te teram, aj hide and seek, maži me. Maži me. Jedan put nisi, ja sam tebe terao jedno 3-4 puta ti si rekao mrzim. Ne igram isto. I kako se krijem sad? A pogledaj koji si blok. Aaaa, slama. Pa stani tu će ti se samo, idi u zivicu. Znate ko tu? O mame ti ga. Što si smiješ nekako pederski? Pa nama je tu. Možeš shifte, brate, shifte. Left click.
tu kamuflage. Mamo ti, ono je za kako bi pesom razvodio ovaj. Gdje si Stefan otiš? Gdje si Stefan otiš? A, pa ne znam kako se se krijem. Možete šta staneš negdje u mjesto. Stani za boss. Emerald, mora da je neko emerald. Tu. Paša mi pička, mač. A, če? Ti je bio? Ti je mač. Ajde, ajde. Mora se skine tekstura. Izađe, klik tu noat. Ma kakva tekstura, bre, prema mi nije tražila teksturu. Pa ne, mora se ih. E, pa onda mrzi me da skidam, ajde nešto drugo. Pa sam klikneš, brate. Znaš šta da kliknem? Knjiga neka. I ja. I ja. Šta je bilo? Knjiga ti se moja. Pa ja sam kliknuo da ona. Šta? I ja, krešao. Nije krešao, da je. Ajde, u Minecraft je glupako. U Minecraft sam glupako. Ne, ne sad kad uđem. Te prebacilo negde. Prebacilo na tvoj kitu, gde si? Ili kod se ta lopa. Loba, ba, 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 i... K'o se crta, lobi? Dobro. Click to load. Yes. Oh, shi. He's a baller. Ja izaš. Sad će se jedan dvajši muška. Marta je bacila. Pa jebem ti ja to tvoju teksturu. Kako pre nije tražilo teksturu, Stefan? Nije drugi ser, bio isto Hypixel. Pa nisam izašao, ja sam baš izašao. Don't show again, click to load, load the resource pack. Ja to opet zabavio. Čekaj, piši 20 sekundi. It's this might take up to 20 seconds. Evo ga. I koja je razlika u teksturi? Oprem pizzu, kad znaš da se smiješ, je teti ga sad. Teksturu traže da bi crtao. Ja crtam. K'o crta? Zašto? A ja crtam pizzu. Fish mora na crtu, stani. Stani, nije mjesto kako se crta. Aha. Ovako, gdje biram boje? Čuti, brej. Nije znam kako se crta, nije znam šta se radi. E? Eto to, ajde sad nešto drugo diru. Klik tu vod. Čekaj, e će nam uzeti. E, to je taj u meni sam. Aaaa, koliko me nerviraš. Marko, dati ti imam kao mikrobatic, samo što... Ma nemoj mi reći, kao da nikad nisam igrao. Pa, što? Ali nije kurno da te svi gledaju. Nego ti crtaš i onda svi to isto te emocijuju. Isto sranje, drugo pakovanje. Jeste, nije se ni promijenila. Kako se nije promijenila? Gdje se promijenila, Isu?
Gdje me kjasala, gdje se boji, gdje si menjuj boje? Aaaa, evo su dole boje. Hoću ovu. Šmuć mu rasto. Tu. Ćemo ostali me pičkati materir. Ovako. Koliko bloka? Koliko tri... imaš vrijeme da crtaš? 3 minuta. Neću ga jedan crtam za 10 godina. Ovako. Pa ćemo onda... Plava je odlično. Sad ću biti... Mučmurasta plava. Crvena i ja. Nema jesu. Spray. Sad uzmem ovako. Čekaj, gumica mi treba. Gumica. Joj, izbrisao sam. Ne, stani. Uzmi gumicu. Što ga izbrisao? Stani, ja ću izbrisao sam za boh. Znači, ovdje ćemo dva reda, ovako. Tako. I ovdje ćemo isto ovako. Gdje je odmah ako nisam nešto srao, da obrišem ja ovo. Bože pomoći. Sreće. Nisu mogli na dalje. Da misli nisu obrisalo sve, a bit crta opet. Ne, bit crta ni bit. Mora bi Marko biti. Ja, bože moj. A da moguće ima. Sreće. Gdje stavim sekundu? Aj, še nešto drugo. Stani, bre. Ne! A dobro, imaš Marku bombu. Ne smijem da koristim bombu. To je to. Mamu je. Obriši se. Pa što obriši se sve? Pa ne valja. Uboj se. Znam ti ću imamo tehnički problema. Kako si? Vrati se, neće se boji. Dobro što sve obis. Neće. Vrati moj, ja kuću na prvi. Ti upali moj, ja ti ću gdje moj. Nijem jasno što neće. Po meni Marko bolje. Jeste, ja znam što sam pravio kuću. Klik. Nijem jasno što ću. Uvijek sam Marko random distance. Ma jebo ti distance. A di je moje? Evo su. Ko Marko? Hoću ovo skroz za levo. Bro, te ja ću ovo nešto. Ovo skroz levo mi si žao. A di je moje? Čekaj, gdje je jednog tamo. A, po četiri. Uff, vidi ga kak je lep. Skroz levo. Kako lik napravio ovoliki zamak, gleda ovo? Mislim da ću ja da pobedim. Koji si ti? O, hoćem. Ti si izgledaj
Ja je spao. Spao sam pisto, pisto. Evo, daću ti. A koliko li sam ja ima? Sviđa mi se, njegova ruka mi se sviđa. Na koje sam mjesto bio? Ne, a još jedan, još jedan. Nemoj, nemoj više to da sam. Ušto, fheim, da hapa. Malo je Antić u zabol. Unloading tekstuhac. Ja se zabolo, lice moje zabolo. Če odbode, Marko, da ne? Če odbode, evo ga bolo. Pomeri se malo, toliko se. Oši. Marko, mora jedno. Mora jedno. Evo, gledaj sad li koliko bude kompletno. Išu diskonekt. Evo ga, tešno sam. Ajde sad, Bedwars, ajde Bedwars. Stani, mora jedno ovo. Ajde bre, kak' i tvoj id, stani. Znači traje malo duže nego... Pa... Što tebe nije ubacilo? Ubacilo me je, potiš, znaš šta daješ, ovo sam ću skočit. Nemoj. A, ovo dosao me je. Ajde drugo nas odigram, ovo da sam ne moći. Dobro. Ej, jepoti šiter. Te nije. Ajde, ozbiljno jedno. Ne, moj pa dosadno, ovo je jeboti. Ajde potrudi, sad se potrudi. Šta da se trudim, ovo ti imaš taj, ne znam ja šta. A dobar sam, kako je ovo zanimljivo meni jas. A ti zanimljivo to, do, tri, jedna, jedna, jedna. Ne. Ajde, daj Bedwars dig. Još tri ova. Ne, neću, ajde. Ne, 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 quick game, quick game. Bedwars. Capture. Šta bre? Ništa ništa. Sad ne. Marko će copyright. Ope. Znaš da ću pustiti neku pesmu da Marko dobije copyright. A ne moru. Ha? Pali kameru.
dobro živi. Kad likovi pre idete na nas, jebote. Ko ide? A sivi idu na nas već. Mislim, bih ih spušteno. Spušteno? Ava, lago je kamera, jebote. Umam. Zabio me čovjek u bloku. Zabio te. A, umro sam, srušiti. Kako si ti umro, brate? A, umro sam opet. Nisam sam pao ovaj, sam gurno velik. Imao ovo vatru. Umro sam. Pa lik skuplja, brat. Pa, umro sam. Za brže vraći na kući. Ja, brat. Ta kako da ih napadam? Samo čuviti tog lika. Dobro. Je teti ga i taj lik. Pa, brate, ja ti kažem, čuvaj ga je. Pa, nisam. Pa, dobro, idu im plavi, čuti. A, idu im sa leđa. Idu bre nama, bre. Idu nama. Bre, bre, a, idu i nama plavi. A nisu to ti plavi. Mamu ti. E, jebi ga, dobro su. A, bravo, Stefan. Best. Kaki. E, ide ti sivi, ide ti sivi. Ja kriv što si ti umro. Ne možeš hitat čovjeka nikad. Ne možeš hitat čovjeka nikad. Ja dođem kod njega i upalim. Nema me hita lik na sam. Marko, za hoće ti mi prodaš tvoj miš? Za 0 dinara. Što dobro, a? Što dobro, a viršla? Viršla. Mi je prodazom ti vidjene. No pe. Jape? Za 3. Norpe. Hvala, proti si mi jedi. To si cijeli. Jaap, ista mapa. Nije blister. Ista mapa si čara. Ti čara, bre. Ipak kad je kod mene jedi. Stani. Ja malo da regulišam žut. Idi ti reguliš koga ćeš. Što na čudno mesto stavljeno jebo. Pa sam uvoj Marko, pa sam uvoj Marko. Svaka ti čast, brat. Da, oni imaju jedan stun. Da, pa da. Pa i mi imamo drvo. Mi imamo drvo. Daj Marko. Kaj jebo te promiš? Daj, daj. Čuti brej. Ako hoćeš kvalitet, bit će odliš. Marko, pa si keks. Marko, lajmo ide od desetu u budu. Dok mu kako? Lajmo ide od desetu u budu. Jasno. Lajmo ići ide od desetu. Pa, dođu sam do zemlje tveru i doću u 2.30 lajstu. Čisti bre, dečko bre. Marko, će dođeš ovam? Where I coming to you, my friend?
Ne veze, ugradio sam bed, znači ne možda ga probiju ni sa... Ne veze, brate moj, on što potrošnik. Sa Čekić. Koga ga potrošnik? Eto ti. Mi su pipnuli možda moj bed. Defense. Ajde. Ma ja što nemam blokovi, to nikom ništa. Ajde, žuri, žuri, brzo, onaj tvoj speed builder. Speed builder, ajde. Pa kako si ti to mene? Bilan do dijamanata. Tamo što ti plavi. No šta je ih jedno? Hoće mi da izbliđaš do mačuke. Brat. Jebeni pravi, pravi šef, nije, Šemenić, Šemenić. Pa što ne pokupi sve, Stefane, ovo jeba. Pazi ti brat, ja sam čak kod šmućima na sto plavih na osta. Ide, ide, ide kod nas, ide kod nas. Ide mi ja kod nas. Dobro, ide joj. Ne, ovdje što ne. Šmureć, sto plavih. Ne, što Marko napalio na to šmuć? Let's go, my fellas. I will buy this. And I will buy... Koliko košta nešto koristu? I I will buy 7 dijamanta Marko imamo. Pa daj, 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 daj za 2 dijamanta imamo prije da se nam buđemo, donesto. Uznem protection. I will buy 1 stick and zibit. Ko ti tu kurac su sranu? Kure jebo, ti si bre kure jebo. Idem ja po još, još dijamanta. Ja ne vero. Koliko imaš dijamanta? Šta Marko ne veruješ to kjeća? Ne lazi mi se. Pičko jedna. Ti ih uništavaš u najvećem. Ti donis emeralda, Marko. Pa nabuđi se. Daj još jedan za... Sveri da nima li onaj. Još jedan pa da kupim i tebi meni lajko. Idi na centar. Ma nisi na centar, buđemo. Šta? Buđem armor. Koji armor? Na protection 2. Dosta je full iron i metalni guloš. Dunda! Šta je Dunda? Ja sam sam. Dunda ide sam. Danas. Znam da vidio sam ko što idu sa prigranit. On, Laza, Luka i ko još? I Dunda. Cigli u bomb, Fortnite,
Šta još? Ja, stak... Znaš onaj Rottweiler? Nije to Dubi, to od Filipa, našao ga Filip na ulicu. Aha. Ja ne znam. A gdje si ti, Stefane? Pitao sam. Tu jebati, manje. Dumro si, čoveč. Dumro sam, bolje da ne znaš čime sam dumro. Pa kad si glup? Sa 6 emerala. Ide zmija, skače zmija, trči zmija, ide zmija, trči zmija. Sad ćemo da vam pokažemo koji ti. Sad će Čiče da vam objasni neke... Ljudi moji, danas igramo, danas live streamamo Fortnite. Da li ovo Markežišina? Ja, to je takav kancer odigrao. Dumro si, Stefana. Koliko treba za oklop? 6? 6. Pa, ne može da učiš koliko igramo. Mene zajebavaš. Ovaj što je kod mene, koliko srca li ima? Pa, umro. I ja, mrtav sam. A, mrtav sam! I, otišao lik na naš ostrov, vidi. Marko, mrtav sam. A jebi ga, što si mrtav? Umri brzo, umri brzo, umri brzo. Ma čekaj, Marko, di nisi na tu ostrov stojao? Nisi na ostrov. A umro si, valjda nam neće liku ništa, ne znam gdje na mostru. Evo ga! Ante ću, si ti vidio? A, umrika. Na gdje se ga vidio? Kako je kod nas nešto? Aha, a bed vam čita. Bed, tu stari. Ko je tu u varenici? Jel' je kuću? Ja sivi je stav. Teško da bi sad palio, da dođe sad internet. Možda bi upalio. Nego kasno. Nijem jadu jebem u stranu. Ne, ne bi poručio. Ja bi poručio. Koliko sat ima? Nije kao. Na šta bi palio? Pa ne. Ustao još jedan grej. Mi sad Marku u majku sol. Gasi! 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 Evo mama! Da ti ušlo majku sol. Jebote, Iron Golem. Mrš. Marko. Do te. I'm attacking. Koga final killova? Ja. GG. Sad ti builda jebot. Šta li builda? Bad defense. Aha, ok. Ok. Ne treba nam više, realno. Hehehe.
si dobro. Stefane, idu svi živi, brate. A, sivi idu. Ajde, ajde! Napravi. Ja, Stefane, jebote. A pa jeste, ti imaš blokove, ja nemam blokove. Kako da ga lovim? Kao nekako da je da. Idem po dijamanti, treba nam ovaj šar. Reših. Da ti si kriv, ide još jedan, ide još jedan, pazi. Pa šta da moram? Da ga ubiješ? Brš. E, drži dijamante, drži tri dijamante, idem po još jedan. Nemam. Pa dobro, idemo zajedno. Jedna sekunda. Deset idem. Kurcu, jedan, naravno. A ti si umro? Vali. A? A bit će to dovolj. Kaj Stefan, ako ti ubije ti žbak. Pa on je što i ona, zahvaljujući Stefanom bad defense. Gdje sad ovo, gdje sad ovo? Ulika fulera, koga jeba? Pa postoje živi, e ovi ne postoje, ima ću uzeti. Jep, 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 E, Marko, pozdravio ti Jovan Šaran, kaže gledao ti live. Falam. I Pljoska ti gledao live. Hvala i njemu. Rambo. Ko li će pobediti? Moguće. Evo ga, zvoni, zvoni. Evo ga! I šta radiš? Zdjela mi se baterija, čakaj bre. Žao mi, ja ću sad neki Stefan upali kameru. Ti si oživ, Stefan.
Pa kako si živ, umri već. Žuti, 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 žuti nema ništa. You fall in the void. Opet ovako u njima mapa. Samo vunicu. Kad preuništi je li jebat? Ubio sam ovog. Si srušio? Zato. Uzim stvari kao kulturo čovjek i dalje u sestru. Kako si ti biješ? Kako da ti upali kameru? Ija. Pa ispraznio mi se telefon glupak u glupi. Evo ti gold. Šta bre? Ma nemoj mi reći da ide. Ajde, jedan gold jebote. I am bad defender. Lik no leti. Pa u void. Ma jebe što si ti umro nego. Evo kakve lepe stvari ali. Mogu bi da trknem do itemi. Do diamond. Ma begaj ti nazad bre. Stefan, imamo tehnički problem ovom. Pa lijep. Pa vidim da nisi astro, ti su dijamanti. Pička, mater. Šta ti je bi? Desiti, ne znam šta si. Pre bi rekao da ljudi hakuju.
Ja. Šta kažeš? Ne radi isto mi ni zapravo. Ne radi. Da. Nemam pojma. Pa hardu. Ne radi. Aha. A ne radi to. Radi. Treba dva dijamanta, treba mi dva dijamanta. Ajde, radi. Evo, crveni. Ubio sam jednog crvenog. Koliko što sad ovo da se obuđuje? 4 dijamante. Nula. A ovdje neko kupi dijamanti upor. I ja sam znam ko kupi dijamanti. Pa nisu ih ja pokupio ovaj sajam, kako što zove već ova ba, aqua. Uh, sajam, ali imaju pink krat, koji imaš pinka? Ja sam pink nastao učiti. Pa uništim. Da, ovaj će kad ustane da ne skupi. Imam pink, kurci ima da uništim krat. Da, tako imam da je bo. Evo uzi sam ti još jedan protection 2. Dobro, ti treba gold, ti treba gold. Još malo za posao. Gdje bi bilo Stefana lijepo u vremenu? Jebote pink. Kraj. E, umro sam ja, kurac. No, umro sam ja.